poštovani gledaoci. Nalazimo se u Bigzu. Evo, to je taj čuveni 7. sprat, oličenje bluda i rock'n'rolla. Ovde vežbaju mnoge grupe, pa tako i mi. Ja sam Bojan iz Artan Lilija i presrećan sam što sviramo 12. u Skoplju. Nadam se da ćete svi doći i da ćemo zajedno da provedemo još jedno spektakularno večer. Živeli! Jedna loša misao slupala mi smisao, to mogu samo ja. Problem se ne rešava, zato se to dešava. Znaš ti, znam i ja. Vrka kada prestane. Tarara, tararan, tam, tam, tam. Ćao ekipo! Artan Lili vas pozdravlja iz Beograda i nadamo se skorom viđenju u novootvorenom Bla Bla klubu. Naš dragi prijatelj Vasko nas je zvao da upriličimo taj petak večer 12. maja i da se dobro zezamo, što smo mi prihvatili, tako da evo prilike za ponovni susret sa nama u Skoplju. Vidimo se, dođite tamo da se dobro rock'n'roll provedemo. Živjeli! 1, 2, 3 i... Tararam, tararam, tam, tam, tam.